Malo je reći da sam zadovoljna, ja sam prezadovoljna saradnjom sa Sezam produkcijom. Inače, ja sa Sezam produkcijom sarađujem, boga mi, već jedno 7-8 godina na raznim snimanjima i tako dalje. I onda sam jednostavno odlučila da kompletiram moj materijal koji sam radila zadnjih nekih tih 7-8 godina, pošto mi nešto nisu ulivali poverenje toliko, sve je to neka šarada i tako dalje. Zna se kakva je strada, mislim, ne bih da komentarišem. Obećavaju kule i gradove, na kraju ništa, pošto Žare mi je inače i prijatelj lično i kolega koji je dugo jeo ovaj muzički hleb, da kažem, i mnogo dobro saoseća sa nama muzičarima. Jednostavno sam najbolji taj dogovor postigla sa Žaretom Timotijevićem i odlučila sam se da mu ovaj poverenje pružim i njegovoj, naravno, kući Sezam, koja je jako gledana i u dijaspori, u Americi, moji prijatelji me zovu i tako dalje, Sezam je jako gledan, i dogovorili smo se o izdavanju celokupnog CD-a sa 12 novih pesama. Koje su pesme koje su se izdvojile trenutno? Najviše se izdvojila za sada Era Vodolije, Žena Faraona, mada, da kaže, magija već 4 godine, za divno čudo, i dalje traje. Malo je prepravljena, dobila je jedno novo ruho, a ovo ima i u narodnjačkom ruhu, Jojo Dragane i tako dalje, narodnjaci. Mislim, ima prošarano, ima i balade, većinski sam ja tu autori tekstova i muzike, ali ja sam u sigurnim rukama, to jest u rukama Sezam produkciju, tako da se ne sekiram. Prepustila sam, znači, kompletno i menadžerstvo i organizaciju mojih nastupa i brendiranje mog imena i svega toga, što se kaže, cijela organizacija. Moje samo da dođem i da otpevam. To je za pevača najlakše. Kruži priča da je cara Mimi u zadnje vreme sredila svoj look like. Čemu može da se zahvali takva novina? Šta je to kod care što je doprinulo da ona sve bolje i bolje izgleda? Iskreno da budem, i to gledalci možda ne znaju, taj podatak, ja sam inače kozmetolog po struci i profesionalni šminker i kozmetičar, dugi niz godina, ali sam više ovim umetničkim vodama plivala, tako da sam odlučila pre nekoliko meseci da otvorim jedan beauty salon, baš u Topoli, tako da rade se najsavremeniji tretmani iz raznih salona, najviše zastupljen salon iz Kragujevca, Refresh, da se rade baš ciljno, aparativno, liposukcija, znači bezoperativna. Tako da sam ja od nekih 5 tretmana, da kažem, smršala jedno 15 kilograma. Gde je to tako vidno, ali i zdrav način života, dosta treniram, zdravo živim, zaista zdravo živim, dosta radim, pre svega na svom duhovnom biću koje se odražava i na moj fizički izgled. Mislim da je duhovno, zdravo duhovno biće je najbitnije za svakog čoveka. Šta biste poručili za kraj gledocima Sezam produkcije? Gledocima Sezam produkcije bih poručila da gledaju sve emisije Sezam produkcije, da prate na YouTube-u, znači već imamo preko 110.000 subscribera, to je ovako impozantno. Poručila bi im da, znači, prate ovde u Sezam produkciji, zaista ima divnih, jako kvalitetnih pevača, ima dosta neobičnih, znači, direktor Žare Timotijević, za razliku od drugih direktora, ima taj sluh da tu umetničku notu da otkrije i prepozna i talenat i nešto neobično i sve. Tako da je i meni ukazao poverenje, zaista mu veliko hvala zbog toga, što sam ja taj svoj neki novi pravac i novi stil magičnih, ezoteričnih pesama, kao i moj styling Gothic Barbie, koji je malo neobičan na prostorima Balkana i jedinstven, mogu reći. Jedini je on na Balkanu imao sluha da to prepozna i da to u svojoj produkciji i objavi. Znači, to je zaista i za mene veliko, a i za moje fanove,
koji me prate zaista veliko, tako da Sezam produkcija ima između ostalog dosta, dosta pratitelja među omladinom širom sveta, znači baš, što je najbitnije, omladina je uvek revolucionarna, tako da Sezam će dugo da traje, jer baš je ta omladina fundament koji prati, onda znači ta omladina dok ostare, to će godine i godine da prođe, znači još narednih 1000 godina Sezam.